Dobar dan, došli u naš prvi podcast. Naš današnji gost je Marko Marjanović. Gde si, Mare, šta radiš? Pa si Ćao, dobro. Si. Kako ti se sviđa ovde kod nas? Pa, fantastično je, stvarno. Do sada sam imao priliku da gledam samo inostrane podcastove i jako slično scenografijama koje sam viđao, tako da... Dobro. Sviđa mi se, sa srećom. Definitivno forma koja je sve popularnija, o tome ćeš sigurno i ti pričati više, ali je nešto što je... deo moje svakodnevnice, jer sve sam više okrenut slušanju različitih podcastovima kao izvor informacija, tako da se nadam da će i potencijalni slušalci i tebe naći zanimljivo. Dobro, zanimljivo, dobro. A reci mi, kako se zove, čime se sad trenutno baviš? Ja sam, s obzirom da smo ja i ti prijatelji stvarno dugo i da manje više dosta znamo o tvom životu, konkretno sada u Partizanu su se desile neke promene i ti si uključen u celu tu priču, pa aj nam malo bliže objasni celu tu... situaciju. Jeste, jeste. Ja sam, neću previše pričati o nekom mom trenutnom poslu, ali ono što se desilo pre dve godine, ja sam završio veštačku karijeru i taman kad sam mislio da sam izašao iz sporta, kao kriminalci, povukli su me nazad i pitali su me da budem deo neke nove priče na veštačkom klubu Partizan i postao sam član upravnog odbora i cela ideja veslanja i sistema na Partizanu je promenjena. Tako da inicijativom naših proslavljenih veslača Đorđa Višackog i Nikole Stojića došlo je do celokupne promene i skupštine i upravnog odbora i samog, da kažem, trenerskog tima. Ideja je da se bivši veslači vrate u maticu, da se vrate odakle su došli i da s nekim poučenim nekim svojim iskustvom da doprinesu da se Partizan vrati na stare puteve staze, ako da, tako mogu da se izrazim, i da se vrati ta neka ideja da kroz rad sa decom, kroz guranje nekog akademskog dela u veslanju, da se deca motivišu da završavaju dobre škole, a samim tim i da se razvijaju mentalno, što je nekako sastavni deo i kasnije fizičkog sazrevanja i postizanja što boljih rezultata. Tako da... Pa da, to je ono što smo pričali, u suštini tvoj ceo put je tako baziran gde si ti studirao u Americi, a opet ti postigao vrhunske rezultate, što znači da to je moguće i to je dobra u suštini poruka i roditeljima i deci. Ti si mi pričao da je u posljednje vreme na Partizanu bio veliki problem da stari veslači koji su prekinuli dođu uopšte da borave tu i vi ste i tu neku, da kažem, priču hteli da promenite. Jeste, jeste. Stvarno, jako čudna priča. Da se ja pitam neko ko je završio školovanje u Americi i bio uspešan veslač kao što sam ja bio, bio bi veoma dobrodošao na klubu. I ne samo ja, nego i gomilu mojih kolega veslača, ali je bila napravljena atmosfera da našim dolaskom urušava se neki sistem koji je po meni bio pogrešan, a to je da se deca motivišu da školu stave u drugi plan, a da se fokusiraju više na sport. Ja bih to nazvao, da ne budem previše oštar prema drugom sportu, ali to je neka fudbalizacija veslanja, odnosno da se deca motivišu da vanredno upisuju srednje škole, da stave skoro, ma nije ni drugi plan, pre bih rekao treći plan, školu i školske obaveze, a da se fokusiraju na trening, 2 do 3 puta dnevno treninga, i da se čak motivišu da nakon prelaska u neku seniorsku kategoriju da ne odlaze na dalje studije, već da se posvete full time veslanju, što je po mojoj nekoj proceni, po mojom nekom iskustvu, nepotrebno, čak i pogubno za tu decu, jer sport je surov, dolazilo bi do, u najčešćem broju slučaja, do nekih povreda i naprasnog završetka karijere, gde se onda ta osoba nađe u situaciji gde nema završenu ni redovnu srednju školu, fakultet je daleko od ambicija, a sport
naprasno nestane i prosto se nađu na nekom putu beznađa, ako mogu tako da se izrazim. Dobro, a kakav je bio tvoj razvojni put u celoj toj priči, pošto ti si baš ono školski primer kako treba raditi, zato i jesi danas sa nama u podcastu, jer mislim da možemo da pošaljemo stvarno ozbiljnu poruku i roditeljima i deci, to sam već rekao, da ovaj, može jedno i drugo. Kako si ti, ajde, ispričaj nam taj tvoj početak, ajde, faktički. Jasno, pa dobro, ja sam... U prvi akcent bih hteo da stavim da sam imao tu sreću da dolazim iz jedne sportske porodice. I majka i otac su se bavili sportom, majka je bila profesionalna košarkašica, otac fudbaler i od njih sam dobio i nekako najveći motiv i najviše vetra u leđa da se nikako ne zapostavi akademska strana mog odrastanja. Oni su bili prvi koji su me bez pritiska i nekako i motivisali da krenem na sport, ali isto tako bili prvi ti koji su insistirali da moram da redovno završavam moje školske obaveze, na njima poznate metode, a to je da kroz neki redovan rad i konstantan dodir sa knjigom, da kod mene razviju tu neku radnu etiku koja će me kasnije, evo i sad kad gledam iz ove perspektive, i oblikovati i kao sportistu i kao studenta. Tako da u prvi plan bih stavio tu neku pomoć porodice, jer oni su bili definitivno ti koji su prvi usadili te neke radne navike bez kojih ne bi mogao ni da se bavim veslanjem uporedo sa školom, a isto tako ne bi nikako mogao da dobijem šansu da odem na jedan od najboljih svetskih univerziteta. Tako da najviše zahvalnosti dugujem svakako porodici. Sa druge strane, tu je sport kao veslanje, kad sam i krenuo, je sport koji neguje i ohrabruje individualce da budu jako disciplinovani i da budu jako posvećeni. Tako da je veslanje samo dodavao celoj toj priči koja je dolazila iz porodice, a to je da uz redovan i uporan rad sve je moguće. Tako i otuda moja i relativno brzo snalaženje u sportu kao što veslanje. Pre veslanja sam se bavio košarkom kao klinac i... To neko... si od Kjeve krenuo, da. Jeste, to je... odrastao sam i uz stariju sestru koja takođe se bavila košarkom, tako da je nekako košarka bio prirodan tok stvari kod mene. Ali sam, zahvaljujući možda i nekoj nesreći koja nam se zadesila 1999. i bombardovanja, zbog nemogućnosti odlaska na treninge, shvatio sam da je možda moja prilika da promenim sport i pokazalo se da to leto 99. da je veslanje moj izbor. Desilo se da te godine je brat od tetke, Ivan Smiljanić, kao juniorski član veslačke reprezentacije osvojio srebrnu medalju na svetskom juniorskom prvenstvu i onda mi je onako održao fin motivacioni govor kad me je video to leto da sam bio nekako nesnađen šta da radim dalje s košarkom. On mi je rekao, ok, visok si, glavac si, aj na veslanje. Dobra motivacija, da. Pa, kad stariji brat te pohvali, to je nešto najdraže. Tako da on me je onako gurnuo u pravcu veslanja, gde sam ja zamenio salu i večernje termine, odjednom sam zamenio sa prirodnim pejzažom i jutarnjim treninzima i taj šok je bilo nešto nesvakidašnje, ali sam se mogu reći zaljubio odmah u sport kao što je veslanje s prvim dodirom, jer kako sam došao na Adu Cingaliju i na veslački klub Partizan, tako sam se osetio da sam deo neke veće priče, neke veće porodice koju ću kasnije godinama i naučiti da negujem. Da, odlično, odlično. A reci mi, sad taj tvoj dolazak na sam Partizan, ti si meni kad smo pričali u nekom razgovoru ranije rekao da si veoma brzo shvatio da je tvoja glavna motivacija u veslanju u stvari bila odlazak na koleđ. Ti si faktički sa 13 godina krenuo veslanje, što je, ili 14 u stvari, što je za današnji
poimanje ono kasno. Yes. Znaš, ono, pa mislim, ono, ajde malo ispričaj nam celu tu priču tog početka dolaska na Adu i generalno taj sportski deo. Jeste. Pa recimo, dok sam trenirao košarku, ja sam podsvesno imao tu želju koja mi je usađena od roditelja da studije nikako ne smeju da se zapostave. Dolaskom na veslanje u sredinu koja je tada bila dosta drugačija od košarke, jako brzo sam uvideo da dosta veslača dobija priliku da nastave neki njihov akademski put u Americi. I meni se od prvog dana to jako svidelo, jer smo svi odrastali u tim nekim 90-im, gde smo maštali o tom nekom, o prilici da dobijemo, da vidimo kako to sve izgleda uživo. I kad sam krenuo sa veslanjem, jako brzo sam video da je to jako moguće da se desi, uz određene žrtve, kao što su jako puno vremena posvećeno učenju engleskog jezika i savlađivanju to nekih osnovnih testova koji su potrebni za odlazak na same studije, ali isto tako je prilika za odlazak tamo zahtevalo je i određene sportske uspehe, tako da zahtevalo je od mene apsolutnu posvećenost, a sad možeš ti da zamisliš 13-godišnjaku kada tako nešto tako se desi, da te jako brzo promeni i sazreo sam, mogu reći, preko noći. Jako sam u poređenju sa prijateljima i drugarima iz đačke klupe, koji su bili naravno tinejdžeri u najluđim godinama, ja sam sa 13-14 godina već tada odlučio da u neku ruku moram da stavim u drugi plan druženje sa prijateljima i provod, a u prvi plan treninzi i učenje. To je baš ono zrelo, da. Jeste, da. Jeste. Naravno, i što sam rekao i na početku razgovora, imao sam podršku porodice bez koje to ne bi bilo moguće. Oni su, kada su videli kako sam ja u veslanju se pronašao i kako sam u stvari uvideo da je moguće otići u Ameriku, naravno su me podržali koliko je god bilo moguće. Ali stvarno, kad se setim, ja sam od prvog trenutka, kad sam video te neke starije veslače koji se vraćaju sa studiranjem u Ameriku, shvatio da je to želim da uradim. Bilo mi je jasno da sam i u tom trenutku jako mlad, da bih krenuo da razmišljam, ali sam znao da sam neko ko je relativno kasno krenuo sa veslanjem i da ću morati u narednih par godina da radim vredno, da bi nekako sustigao grupu, da bi postao možda najbolji u toj mojoj grupi i dobio priliku da budem viđen od nekog, sa strane nekog trenera iz Amerike. Da, ono što mi je isto bilo zanimljivo kad smo pričali, ti si rekao da je veslanje sport koji, mislim, to sam ja, pošto sam ja veslanje trenirao u nekom amaterskom obliku, ti koliko se posvetiš tome, ti veoma brzo vidiš rezultate i to je neka ono kvalitetna, dobra motivacija, pogotovo što si ti bio u Partizanu koji je ono dobar klub, znaš, ono. Ajde malo ispričaj nam tu celu priču, kako je to izgledalo, taj tvoj put u suštini do toga da ti dobiješ motivaciju da nastaviš celo veslanje. Jeste, apsolutno se slažem s tobom. Veslanje je sport koji je jako zahvalan. Odnosno, koliko vremena i energije uložiš, jako brzo ti se određeni rezultati i vrate, ali ono što je još zahvalnije je to da što više vremena na duže staze uložiš, do nekog većeg cilja možeš da dostigneš. I taj neki filozofija je prisutna bila od prvog dana na veslačkom klubu Partizan i ja kad sam došao 99. iako je ostatak grupe bio daleko ispred mene, jer to su bila deca koje su veslala duže od mene, ja sam imao dovoljno otvoren put da učim od drugara veslača i jako lepo sam bio prihvaćen. Tako da sam jako brzo se pridružio grupi i imao već priliku, ne te godine, ali sledeće, da budem deo nekog kadetskog čamca i prvih odlazaka i na internacionalne trke. Tako da sam se jako brzo uklopio ceo tim. Tih prvih par godina veslanja za mene mi je samo dalo neku uvertiru kako će to izgledati kada budem možda i stariji, junior, a tek senior. Tako da
čekao sam neke 2-3 godine, vredno radio, napredovao i tek nakon 3 godine dobio priliku da budem deo reprezentacije. I to je neki moj prvi internacionalni nastup tog ranga, to je Balkanski šampionat, recimo 2002. godine, gde sam prvi put i obukao kombinezon veslačke reprezentacije Srbije i imao priliku da nastupim u trci sa tada neprikosnovenim Rumunima. Svi znamo koje je iz sveta veslanja, šta predstavljaju Rumuni na nivou juniorskog veslanja, a ja neko koji je tek 2-3 godine bio u sportu, dobijam priliku da se nađem na startu sa takvim aždajama, ako mogu da se izrazim. Tako da... Pa kako ti je bilo to prvo iskustvo na toj Balkanijadi u smislu veslanja cele te trke i svega toga? Vi ste bili u grupnom čamcu, to je četvercu. Jeste, pa to prvo iskustvo je nešto što me je motivisalo da radim više, jer sam uvideo koliko su Rumuni ispred nas. Shvatio sam, ok, na trci sam, trkam se sa najboljima, tako da definitivno nisam daleko od njih. Jeste, izgledaju krupnije, jače i možda zrelije, ali čim se mi trkamo u istoj trci, to znači da nisam ni ja daleko od toga. Tako da, ali sam kao i svaki kadet koji nastupi na Balkanskom šampionatu jako brzo uvideo koliko su Rumuni nadmoćni. To me je samo motivisalo da uložim još više energije i još više truda u sam trening te zime, da bi se kao junior pokazao u što boljem svetlu. I to se pokazalo kao pravi recept. I to je zbog toga i veslanje zahvalan sport, jer 2003. godinu dana nakon mog prvog nastupa na Balkanskom šampionatu, ja sam uspeo da budem i balkanski šampion u disciplini dvojac i da te godine 2003. zabeležim i moje prvo takmičenje na svetskom prvenstvu. Da, to je bilo svetsko prvenstvo u Atini. Jeste. Godinu dana pre olimpijade. Da. Izlično, to je veoma zanimljiva priča. Jako specifično svetsko prvenstvo. Obično je svetsko juniorsko prvenstvo koje testira olimpijsku stazu. I to se desilo i u slučaju u Atine 2003. godine. Svetsko juniorsko je bila generalna proba za olimpijske igre koje su dolazile sledeće godine. Ali zbog specifičnosti datuma, taj ceo region zna da bude jako vetrovit. I svetsko juniorsko prvenstvo nije moglo previše, nije bilo fleksibilno pomerati, tako da je moralo se održati u periodu kada su jaki vetrovi na olimpijskoj stazi u Atini. Tako da, kad smo došli tamo, jako brzo smo shvatili da trke neće biti moguće održati u nekoj normalnoj formi. Jer su prvi dan kad su se trke održavale, retko koja ekipa je stigla do cilja. Dosta se ekipa potopilo, bilo je stvarno jedno do tada za mene neviđeno iskustvo, ali ono što se desilo, zvaničnici su jako brzo reagovali, sudije su odložili trke i došlo se do neke ideje da se trke skrate, odnosno sada neke uobičajene norme od forme od 2000 metara da se skrate na 1000 metara. Tako da je to bilo jedno zanimljivo iskustvo, jedno surfovanje po talasima, nešto što do tada nismo imali priliku ni da treniramo po takvim uslovima, kamoli da... Stigli smo do kraja. Stigli smo do kraja. Moje to, kažem, prvo iskustvo na svetskom prvenstvu na tom nivou je prošlo relativno ok. Bio sam 15. u četvercu bez kormilara. Ponovo... Da, to je bila neka kombinacija veslački klub Partizan, veslački klub Smederevo. Napravili smo četverac jer te godine bila su tri dvojca juniorska dobra i onda je odlukom trenera odlučeno da jedan dvojac vesla dvojac, a da druga dva dvojca koje su bila jako blizu rezultatski tom prvom dvojicu da veslaju četverac. Ja nisam bio zadovoljan time jer sam smatrao, što će se dokazati posle tog svetskog prvenstva, pre tu izbornu za balkansko prvenstvo, dokazati, jer sam smatrao da smo bili bolji.
na izbornoj za Balkanski šampionat smo to i pokazali, pobedili i onda smo kombinacija Luka Đorđević Smederevo i ja bili dvojac koji je nastupio i da smo na godinu dana samo kasnije nakon naučne lekcije od Rumuna našli se na startu sa posadom dvojica rumunskog koji je te godine važio, nije uzeo zlatnu medalju na juniorskom baš zbog tek promenjene forme, ali su bili finalisti svetskog prvenstva i važili su za favorite na trci. I vi ste ih pobedili na Balkanijadi? Jeste. Mi smo ih pobedili na Balkanijadi, izvukli jedno fantastično vreme juniorsko i to je nešto što me je što je pokazalo da uloženi rad koji sam uložio te samo prethodnih par godina, pogotovo akcenatnih godinu dana razmaka od prvog balkanskog šampionata do drugog, da taj uloženi rad i energija se uvek isplati. Da. I to je nešto što će me gurati i kasnije kroz veslanje i kasnije i kroz školu. Tako da... A čekaj, a u tom periodu, reci mi, ti... Nije ti to davalo neki ono kao, e pa ja bi ovim mogao da se bavim i kasnije, ili je to i dalje bilo na nivou, meni je cilj, ono, šagrepa mi je škola, a ovo ostalo... Apsolutno, u tom trenutku nisam razmišljao da bi mogao da se bavim veslanjem i na nekom seniorskom nivou. Kao što si spomenuo, jedina šagrepa u tom trenutku mi je bila Amerika. Ja sam znao da bi došao do Amerike moram da imam određene uspehe u mlađim kategorijama. Tako da sam i to posmatrao kroz odlazak u Ameriku, odnosno i ta medalja na Balkanskom šampionatu i odlazak na svetskom prvenstvu, znao sam da su neke norme koje moram da ispunim da bi dobio priliku za što boljim univerzitetom u Americi. Tako da kao junior uopšte nisam ni razmišljao da ću se neki dan možda i baviti ozbiljnim seniorskim veslanjem ili takmičiti se na olimpijskim igrama. Glavni cilj mi je bio da ako mogu da se izrazim, da dovoljno okej budem u veslanju da bi mi se pružila šansa za odlazak u Ameriku. A ti si sve te godine bio super đak u srednjoj školi, znači to si sve, to su te roditelji onako fino naučili, yes, to smo pričali. Pa to je bila i moja odluka koju sam i napravio kao tinejdžer i zajedno sa roditeljima bio na odlučio jako rano da bi dobio priliku da odem u Ameriku, ja moram da budem odličan učenik i da moje školske obaveze završavam i na vreme i adekvatno da bi dobio priliku da nastavim studiranje bilo gde, ne samo u Americi, to je bilo neophodno da se uradi da bi studirao i da, kod nas. Da. Tako da roditelji su bili ti koji su mi pomogli da se organizujem, da i pored dva odlaska na Ado Ciganliju i treniranja dva puta dnevno, da moje školske obaveze završavam na vreme. Insistirali su na tome da svaki put nakon povratka iz škole da obnovim šta sam naučio taj dan jer su oni poučeni njihovim iskustvom znali da je to možda i najbolji način. Jeste. Da tome smo pričali, da, to je najbolji način, da. Sumnjam da oni to znaju, ali su znali tada da me gurnu u neki pravi smer, da održavam to neko memoriju tako što svaki dan nakon škole ponovim i da ne učim kampanjski, da, odnosno da ne pustim da se stvari nagomilaju i da očekujem da ću sada Hail Mary pred ispit ili pred kontroli neki da bubam tri dana i da položim, nego naprotiv, rekli su mi bolje svaki dan pomalo i da, to je veoma dobra stvar što si bio toliko disciplinovan, ali dobro, to se posle i pokazalo u tvom veslanju, da je to, mislim i u tvom celom životu, da je to bio veliki uspeh. Posle tog, kako se zove, te Balkanijade, ti faktički prelaziš u seniorski sport. Voleo bih da malo porazgovaramo o tome, a i ti smo pričali da u suštini svakom sportisti, sad ja mislim da to nema veze da li je veslanje to, potrebno je te neke 4-5 godina, to je tih nekih 4-5 godina, prelaska. Znači, dođu do toga da postanu kvalitetni seniori i da to posle nastave dalje. Voleo bih da vidim iz tvoje perspektive kako su to tvoji drugari, to jest kolege veslači preboleli, a kako ti? Da, pa nakon te juniorske godine ja sam se našao
na nekom putu da, gde sam znao da ću da pokušam da odem za Ameriku, gde sam pun fokus stavio na to, ali isto tako sa strane veslanja sam bio član seniorskog tima. Mlađi senior, oko mene veslači kao što su Stojić, Višacki i drugi, a ja mlađi senior koji... Pa recimo da kad bi se trkao u tom trenutku sa njima u bilo kom čamcu i bilo kojoj trci bi zaostajao preko 30 sekundi. I odjednom sam se našao da jako brzo shvatam da ne mogu da budem teo te grupe, da ne mogu da pratim i njihovu ritam treninga i isto tako sistem nije praštao. Nije dozvoljavao da posvećujem previše vremena školi, nego... Naprotiv, zahtevao je još veću posvećenost treningu, što ja u tom trenutku nisam mogao da dozvolim sebi. Ja sam znao da želim da odem za Ameriku, to zahteva moju adekvatnu pripremu za to, učenje jezika, podizanje na neki viši nivo, dok treneri i sistem u veslanju tada je zahtevao sve više vremena provedeno na samom treningu. Tako da sam se jako našao i u situaciji gde sam bio poslednji možda u grupi, najlošiji u grupi i nerazumevanje treninga da mi je potrebno možda i pomoć i možda više razumevanja. Ali sam u tim trenucima imao podršku porodice, vraćam se ponovo na to jer stvarno neko ko je tek napunio 18 godina nije dovoljno zreo da balansira sve te izazove. To je veoma zrelo sa toj strane, baš sam teo da te pitam da li si ulazio u neke dileme. Da. Da li ipak da ja krenem, da nabatalim četvrtu godinu pa da krenem da treniram? Yes. Jest, jer znam koliko su moji drugari iz grupe koja je isto imala slične izazove, koliko su i krenuli drugim putem. Neki prijatelji su odlučili da završe tu njihov neki školski put, da se posvete treningu. Neki su odlučili da batale sport i da krenu sa obrazovanjem u Srbiji. Tako da je u toj situaciji bilo ili. A ja nisam želeo da dignem ruke od jedne od tih stvari. Ja sam znao da jedini način da ostanem u kontaktu sa sportom na način koji želim jeste da odem u Ameriku. Stoga drugari koji su ostali ovde, koji su se bavili sportom, nisu nažalost uspeli da akademski možda isprate moj neki put, a sa druge strane drugari koji su odlučili da završe sportsku karijeru su, dosta njih je završilo jako fine univerzitete, jako su uspešni poslovni ljudi, ali i dan danas kad se vidim sa njima pričaju koliko im je žao što su morali da završite neke sportske karijere. Da, pa to nam je neki fokus ovog našeg razgovora, da treba da prikažemo baš to s kakvim se jedan mlad čovek koji definitivno u tom trenutku ni ne zna šta ga čeka u njegovom daljem životu susreće sa tim da ima sistem koji ga tera da odluči ili. Što je to konkretno u Americi o kojoj ćemo kasnije pričati, toga nema, nego je sve podređeno i jednom i drugom i to je veoma dobro usklađeno. Dobro, a reci mi, ti tvoji drugari koji su odlučili da ostanu da veslaju, da, ajde kažemo, ne odu u Ameriku ili to, kakav je njihov razvojni put bio u tom nekom, pošto veslanje ima taj kao bez seniori, pa posle ulaziš polako u seniori, to je veoma dobro urađeno u veslanju, koliko je njima, kakve su oni prepreke imali, mislim, to je ipak neki ciklus od 4 godine, baš sam napomenuo to malo pre. Jeste, ne, pa i ti drugari koji su ostali da veslaju ovde, su, pored toga što su morali da se posvete samo veslanju, i to pričam 6 do 7 sati treninga svakodnevno, i nisu postizali rezultate vredno pomene. Odnosno, postoji ta kategorija seniori do 23 godine koja ti omogućava da se nekako, da ostaneš u ritmu trka na nekom visokom nivou, a da ponovo sazreš i da dovoljno
preveslaš kilometara da bi mogo se trkaš na nekom seniorskom A nivou. Tako da dosta veslača koji su ostali ovde su prošli kroz stvarno jedan težak period gde nije bilo nekog uspeha ni prilika da se trkaju na seniorskom A nivou, dok su možda dobili priliku da se trkaju na nekom tom seniorskom B, odnosno seniori do 23 godina nivou, ali nisu postizali neke uspehe. I u razgovoru sa njima ja sam u stvari uvideo kasnije da tih 3-4 godina dok sam ja studirao u Americi, da su oni bili, jeste posvećeni sportu, ali da su imali dosta prazna hoda, da nisu napredovali onoliko koliko sam ja recimo napredovao sa dosta manje treninga, vremena provedeno treningu u Americi. Tako da sam, da su se oni, kada bismo se videli svakog leta, neku ruku ne bi rekao kajali, ali imali, razmišljali u pravcu da su možda napravili grešku što nisu i oni jurili sam taj odlazak u Ameriku kao kao neku pomoć u toj tranziciji od juniorskog do seniorskog. Da, nekako mi deluje kao da to je samo slovo na papiru, kao postoje B, ali u suštini sve se radi isto, svi se veslači stavljaju u jednu grupu i onda masa veslača u tom pritisku faktički napušta veslanje i nemaju taj prostor. A i pričat ćemo o tom sistemu kasnije, kakav je naš generalno sistem u sportu, pa onda ajde da ne širimo tu. Ono što bih voleo sad da krenemo, da pričamo, to je o tvom odlasku u Ameriku. Ajde da, pošto ljudi, mi pričamo o 2004. godini kada je kod nas dial-up internet i nije uopšte lako reći kao odem na sajt, pogledam, pošaljem mail i tako dalje. Voleo bih da mi ispričaš malo tu priču, zanimljiva je kako si ti aplicirao uopšte za te koleđe i tako dalje. Jeste, ne, posmatrano sada iz perspektive 2021. to deluje kao gubljenje vremena i jako neki komplikovan proces, ali jeste bio. Tada nije bilo toliko dostupno i informacija, internet na nekim kompjuterima, retko ko je imao kompjutere kod kući koji imaju internet. Za mene to internet, ja sam imao dial-up, ali to je čekajući na dvojnika da se konektuje, to je bila misija, nemoguća misija održavati bilo kakav kontakt. Odiš kod komšika, još izvini, nemoj samo da diš slušalice. Ja kad sam pričao drugarima u Americi kroz šta sam sve prošao, oni nisu verovali. Ali da, ajde da krenemo nekako od početka. Kontakt sa trenerom je morao da se uspostavi naravno nekim e-mailom. Tad sam prvi put bio u situaciji gde moram da kažem da stavljam moju biografiju, što akademsku, što veslačku, neku formu CV-a i da... Da, koju tada nisi ni poznavao. Tada, to je bio skroz nepoznat svet za mene, tako da u tim nekim godinama prvi put se susrećem s tim, sastavljam e-mail i šaljem na što više adresa koje sam mogao da nađem, koje su mi bile dostupne na internetu tada, šaljem direktno trenerima. U nadi da će neko taj email da dobije, da pročita i da će mu možda neka moja biografija i moja neka želja iskazana u tom emailu da im bude zanimljiva i da će da me kontaktiraju nazad. Tako da ja, 18-godišnjak, još tada nisam, da, još nisam ni napunio 18 godina, šaljem tada moj prvi CV, šaljem gomili trenera i iz internet kafea gde gomila mojih drugara igraju igrice i zezaju se, a ja pišem, sastavljam biografiju i šaljem trenerima. Koliko je to danas neshvatljivo, znaš, ti danas odeš kao na njegov Instagram profil, pošalješ mu poruku i kao, da. To je to, znaš, kao, kakva forma, da. Dosta je lakše komunikacija tada je bilo, moralo je tako da ide sporije, formalnije, moralo je da se ide tim putem, tako da sam poslao, ja sam inicijalno imao sam neku želju da odem na određeni univerzitet koji je uspešan i u veslanju i na akademskom nivou, tako da sam to i ciljao. Isto tako sam, dok sam slao te inicijalne e-mailove, imao i nekoliko
univerziteta kao neku opciju u slučaju da ti neki prvi izbori ne prođu. Tako da ti, koliko se sećam, rekao si mi preko 20 univerziteta, preko 20 mailova si poslao. Jeste, preko 20 inicijalnih e-mailova sam poslao. I... Sećaš ko ti se prvi javio? Da, sećam se, i to je prvi odgovor je došao od škole koja je bila kasnije jedan od top izbora, to je od Brown univerziteta. Oni su tih 90-ih imali već iskustva rada sa veslačima iz Srbije, jer je naš možda i najtrofejniji veslač Nikola Stojić studirao i takođe na Brownu. Tako da su oni na svaki email koji bi stigao iz Srbije verovatno reagovali drugačije nego ostali univerziteti. Osjećam tvoja sreća kad si povideo mailom. Pa prvo, svaki dan ja bi odlazio u taj isti internet kafe i refreshovao moj inbox u nadi da će neko da odgovori. To je trajalo neko vreme da i niko nije odgovarao i cijelo to čekanje. Dok se drugari u odeljenju spremaju za neke prijemne ispite, za neke dalje fakultete, ja idem od internet kafea i klikćem i refresh, ne bi li dobio neki odgovor od nekog trenera. Da, ekstra. Nakon što se dalje dešava, mislim, ono, kako dalje ali, ide aplikacija? Nakon toga krenuli se, odgovaraju jedan za drugim i stvarno sam jako brzo uvideo da moja priča i moja želja je zanimljiva trenerima. Oni su me kontaktirali, i ne samo trener sa Browna, već je krenuli treneri sa drugih univerziteta. To je došao odgovor od Univerziteta Columbia, koji je univerzitet koji je ipak Ivy League univerzitet, tako da me to u neku ruku iznenadilo, nisam očekivao. I onda je došao i odgovor od Berklija, koji je jedan od top 3 univerziteta na svetu. Tako da kad su krenuli pristižu odgovori, ja sam se prijetno iznenadio i nekako je to u stvari bio prvi rezultat nekog minulog rada, da sve što sam uložio do tada polako počinje da se ostvaruje. Da, i to me je baš oduševilo i motivisalo da taj kontakt koji sam ostvario sa trenerima da negujem na najbolji mogući način i da probam da se izborim za što bolje uslove, jer pričamo o kraju, početku 2000-ih. Finansijski, retko ko bi mogao da isprati studiranje u Americi. Da, to su vam prodaš stan. Da. Tako da ja sam u komunikaciji sa trenerima jasno to stavio do znanja da kakva je finansijsko stanje u Srbiji i da je meni za neki normalno nastavak studiranja potrebna finansijska pomoć i stipendiranje i nekako najviše razumevanja sa tim i su imali, imao je trener sa univerziteta u Kaliforniji na Berkliju, i stoga sam sa njim imao neki možda i najbolju razmenu e-mailova, najbolji odnos sagrađen, a i ono što se čekalo, a to je da uradim testove SAT i TOEFL na adekvatnom nivou, ne bi li dobio priliku da... Da, to su testovi, da objasnim samo, to su testovi koji ti daju faktički neki vid prijemnog, ajde, to tako jest, da nazovemo, jest. Da. Akademskog prijema, pošto ti si pored toga morao i veslački da dokažeš da vrediš u suštini. To je zanimljivo da kažeš da oni u suštini od tebe nisu tražili neke jake rezultate na mašini, to jest na ergometru koji pokazuje neke tvoje vrednosti, nego da su gledali, kako si mi objašnjavao, težinu i koliko je u stvari, kakav je taj njihov scouting gde su oni gledali i kakav će tvoj put da bude dalje u suštini, koliko ti možeš se razviješ. Jeste, njih nije zanimao samo moje, kao što si rekao, vreme na ergometru. Oni su drugačije pristupali celoj stvari. Njihov scouting se nije završavao tome na nekom tom krajnjem rezultatu na 2 km na ergometru, nego su gledali malo i istoriju veslača, progres, to ih jako zanimalo, odnosno koliko sam se uspeo napredovati sekundi od prethodne godine, i takođe su gledali taj neki weight adjusted vreme, odnosno gledali su moju težinu, izračunavali određeni koeficijent, i to im je davalo neku informaciju koliko u stvari ja imam potencijala za napredovanje. I ja mislim da je taj neki scouting koji su oni radili za meni, ja nisam razumeo tada to, nisam ni razmišljao ni gledao tako to, ali očigledno da su oni znali šta rade
i tada su procenili i nisu pogrešili da u meni čuči dosta potencijala, da Mo ima dosta prostora za napredak i verovatno svaka im čast su tada već videli u tom nekim prvim kontaktima sa njim da, da ja posjedujem određen kvalitet da, da doprinesem njihovom veslačkom timu, a kasnije to ispostavit će se da ću moći da se trkam na nekom seniorskom nivou, na nekom vrhunskom nivou. Dolazi odluka, ono što mi je zanimljivo kad smo pričali o Berkliju, jeste ovaj, kao se zove, kakav je to fakultet, koliko je to star u stvari fakultet i ono, priča o Parkinzima, to mi je ono, zvuči danas neverovatno, ono, ajde ispričaj baš ono... Pa dobro, ovako malo ću da zbrzam i taj odlazak na Berkliju, ali sećam se kao da je stvarno juče bilo taj prvi odlazak u Ameriku, to je, pričamo o prvom prekookeanskom letu za, za mene. Do tada, ok, imali smo, leteli smo po Evropi, ali to su bili kratki letovi u poređenju sa, sa letom od 11 sati i odlazak u San Francisco. Sletanje na aerodrom, skroz drugi svet, ali od prvog koraka su veslački tim i, i treneri se potrudili da se osjećam kao, kao kod kuće. Kako sam zakoračio na aerodrom, tako su me sačekali i prvi trener i budući veslač u timu, odnosno kolega, tako da su se od prvog koraka potrudili da me sprovedu, da mi pomognu da se što pre adaptiram i da se osjećam, iako sam nekoliko hiljada kilometara daleko od kuće, da sam i dalje deo neke porodice. I sećam se, odmah sa aerodroma smo otišli na kampus, pričamo o Univerzitetu Berkeley koji je, ima skoro 200 godina tradicije, sam kampus koji dnevno poseti oko 40.000 studenata. Znači pričamo malom o gradu, univerzitetu koji je grad sam za sebe. Odlazak na kampus koji ima preko 50 objekata fantastične arhitekture. Prosto ja sam ostao bez teksta. Ono što mi je upalo u oko, taj, to prvom inicijalnom koraku i to, to i dan danas prepričavam ljudima, dok sam šetao, ja sam video određena parking mesta koja su sačuvana i nije mi bilo jasno, mislim, ja sam razumeo šta znači, ali mi je bilo nesvakidešno i onda kad sam pitao trenera, on kaže, pa da, to su parking mesta sačuvana za profesore koji su osvojači Nobelovih nagrada i ja u tom trenutku sam imao takav reality check i shvatio u stvari gde sam došao. Da, to je ono, ja meni isto, meni kad si to pričao, meni to i dalje odzvanja, bre. Sideš na fakultet koji ono, minimum 10 Nobelovaca su ti profesori, ono, čemu pričamo. Baš tako, da, tako da. Super. Super. Dobro, kako je izgledala cela ta priča u Americi u smislu, ispričaj mi taj, tu neku rutinu, ono, baš taj odnos škole i sporta, to je isto zanimljivo, koliko je sve podređeno i jednom i drugom, znači ništa ne odvaja se, ništa nije kao ko u Srbiji, ako hoćeš da uspeš uspešno u sportu, mora sport, ako hoćeš u školi, moraš u školi. Jeste, tamo nema ili, tamo je i veslanje i akademski razvoj se jako pomno prate i ima obostranog razumevanja i nekog trenerskog tima i profesorskog tima. Profesori su neki koji imaju veoma razumevanja za sportiste i ja kad pričam ljudima koji su studirali ovde, oni ne veruju, ali profesori su tamo da, pomoćni alat studentima da dođu do znanja. I tako se i postavljaju. Oni su na raspolaganju 24/7 studentu da pomognu da se savlada određeno gradivo i da se određeni problemi prevaziđu. I stoga studiranje tamo sistemski podešeno da je student na prvom mestu, pogotovo student sportista. Jako cene studente koji se bave sportom. Profesori, ja sam imao fantastičan odnos sa svakim profesorom tamo, jer na samo pomen da sam sportista, kod njih bi bio dočekan sa takim oduševljenjem i oni su se trudili da meni izađu u susret kako god su mogli. A ceo sistem i organizacija tamo je posebna priča. Svaki minut
neupreveličan, kad tako kažem, je organizovan unapred. Mi smo svaki dan imali organizovan ne samo odlazak na trening, već i... Koliko se razumem, vama trening nije bio na kampusu, mislim. Mi smo morali da se vozimo svako jutro smo morali da se vozimo nekih 20 minuta da bi stigli do dela vode, da bi mogli da se bavimo veslanjem. Tako da je svaki odlazak na trening zahtevao određenu koordinaciju, odlazak kombijima, tako isto i povratak na kampus, tako da je sistem i pogotovo veslački tim i sam univerzitet bio fantastično organizovan. Mi smo imali u minut tačno kad se odlazi na trening, odakle nas skupljaju ti isti kombi, sam trening je išao nekim svojim tokom koji je zavisno od dela sezone bi tekao, a onda i dolazi povratak na kampus gde svako bio ostavljen ispred određene zgrade gde je imao predavanja. Pričamo o periodu, znači to je 8:30 ujutru, mi bismo već završili trening jutarnji, a studenti bi tek možda završavali doručak ostali, a mi smo već završili trening, bili spremni za te neke izazove akademske, i svaki čas i koji bi nas čekao u tom danu, mi bismo znali unapred kad počinje, gde se nalazi, i treneri su nam i veslački tim bi nam pomogao da koordinišemo što bolje, ne bili opcija da se propusti neko predavanje ili neka diskusija, neki office hour sa profesorima, prosto nije postojalo. Jako su insistirali na tome da nakon treninga veslači i studenti moraju da budu na kampusu i moraju da prisustvuju studijama, a sam univerzitet je bio tako organizovan da je sve to bilo dostupno. Reci mi, kako si se ti odlučio da baš studiraš to? Mislim, kako izgledalo tvoj odabir predmeta? Jer tada u Srbiji to nije postojalo. Nije postojala Bolonja pa da ti sad biraš neke predmete, nego si ti jednostavno znao, studiraš to, imaš usmerenje, imaš te predmete. Ko je tebi pomogao da odabereš baš to da studiraš i baš da to, mislim, šta si ti završio? Da. Prosto, to reci. Trenutak kad sam bio primljen na univerzitet, tog trenutka brigu i pomoć dobijamo od tih nekih team advisora koji su vezani za veslački tim, i to je mali tim koji specifično stoji da pomogne sportistima u odabiru predmeta, kao što se spomenuo. I tako da ja, dok sam još bio u Srbiji, pre mog odlaska za Ameriku, nakon što sam bio primljen na Berkeley, sam već bio u nekoj vrsti komunikaciji sa tim savjetnicima koji su me usmeravali koje predmete da izaberem i koji su mi pomogli da procene šta bi meni za početak prijalo, jer sam dolazim na univerzitet gde je drugi jezik i slične stvari, nova sredina, da oni su mi pomagali da izaberem predmete da bi se ja najbolje adaptirao. Tako da od trenutka kad sam primljen do mog završetka studija u Americi, tim savjetnika je brinuo da uvek izaberemo prave predmete i da nas usmere u smeru u kom bi se mi najbolje snašli. Tako da i uz njihovu pomoć ja sam jako brzo video da je neka ekonomija nešto što me zanima, i uz njihovu pomoć ja sam birao predmete i uspevao da u roku i van nekog posebnih potreba da leti, studiram ili šta znam, uspeo da završim to. Koliko je to meni nestvarno da jednostavno tebe neko usmerava shodno tvojim nekim, da kažemo, tada ono, interesovanjima ka toj struci, da te usmerava ka određene stvari. To je meni neverovatno. Mislim, ono, kod nas profesori izaberi šta. Jeste. Tamo je sistem fantastičan. Mi volimo da nekako pričamo o Americi kao oni, ja razne stereotipe vezujemo za Ameriku, a onda shvatiš u stvari koliko je tamo sistem funkcionalan, koliko pomaže studentima, i ne samo studentima, i tineđerima, odnosno to neko savjetovanje traje i fantastično je napravljeno da izvuče najbolje od studenta.
i sam boravak tamo za mene bilo jedno iskustvo koje ću pamtiti za ceo život, oblikovalo me kao osobu i njihov taj sistem je jako brzo rezonovao sa nekim mojim razmišljanjem koje sam imao dok sam bio ovde, a to je da rad, energija, posvećenost je uloženo u određeni projekat, uvek donosi dobre rezultate i to je nešto što sam jako brzo uvideo i na samom Berkeleyu i zato sam i otud sam se jako brzo snašao tamo i onda su godinu za godinom ja uspevao da postižem sve bolje rezultate. Da, pa ajmo malo da pričamo o tom veslačkom sada delu, gde, eto i ja i ti kad smo pričali o tome, ti si mi rekao da si ti u suštini najviše napredovao u toj Americi i da taj sistem koji oni tamo gaje, ti treneri koji možda nemaju neko preterano veslačko, da kažemo, znanje, su opet od tebe napravili neverovatno, što kažem, ja daju u veslanje. Ajde mi isuče malo taj segment veslačkog dela i taj odnos sa trenerom i tako da. Pa, kao što sam rekao malo pre, ja kad sam odlazio odavde, bio sam možda i najgori u grupi. Trener nije trošio vreme da se potrudim i pomogne da se popravim. Odlazim u Ameriku gde me sačeka tim od skoro 50 veslača. Svi sa jednim istim ciljem, sa jednom istom filozofijom i sve to potpomognuto sa trenerima koji su fantastični psiholozi i motivatori i željni da pomažu svojim veslačima. I odjednom sam se ja našao u atmosferi gde su treneri bili ti koji provode vreme sa veslačima da i s njihovim sportistima da im pomognu da izađu na pravi put. I to je ono što je meni bilo fantastično. Treneri u Srbiji do tada su svakako tehnički bili sposobni, ali taj neki voljni moment je nedostio. Dok odlazim tamo, da je taj voljni moment glavni motivator. Toliko pozitivne i energije i toliko te neke motivacije da je sve moguće, sam jako brzo naučio tamo. I to su glavni krivci, zaslužni za to su bili treneri. Oni su nam to usađivali svakodnevno. Imali su svakodnevni pristup kako da nas fokusiraju na cilj i tačno su imali određene faze u razvoju sa sportistima. Da li je to faza kada nekako odbijaju da rade sa veslačima, ne bili veslači razvili taj neke... To ono, baci fascikli kao. Da, baci folder, kaže neću ja da vas treniram, ali on je sve to smisleno radio da bi veslači razvili sam duh taj neke odgovornosti do faze gde trener apsolutno gine za nas, gde nas... gde ulazi u čamac da vesla sa nama ako je neko povređen, mislim, takvu posvećenost i takav neki pristup ja do tada nisam imao prilike da vidim. I to je nešto što je mene motivisalo, plus rad u grupi sa 50 veslača je nešto što do tada nisam imao priliku da... Da, svi su ono na sekundu, ono, bukvalno su, svi su tu, bar sa tobom, jeste. Znači nije ono neka velika razlika. Nije bilo prevelike razlike, ali ono što je činjenica je da svih 50 veslača navija za tebe jednog, da ti izvučeš maksimum iz sebe. Nije bilo neke prevelike ljubomore ili neke sujete da ako ovaj napreduje, možda neće biti mesta za mene, ne. To ne razmišljaju uopšte u tom smeru. Potpuno je na druga filozofija. Ma skroz drugi pristup i gleda se taj neki krajnji cilj i tako da ta neka atmosfera grupe i rad u grupi da bi se ostvario neki cilj je nešto što ja do tada nisam osetio. Da. A reci mi, sada ćemo da se malo bavimo tim tvom, što bi ja rekao, letovanju u Srbiji. Ti si se manje više svake godine vraćao, ali tako, sa Berkeleya i u suštini nastavio da treniraš ovde. Kako izgledale svake te godine? Ti si prve godine bio u tom rookie čamcu gde ste bili prvi, posle toga opet, ali tako, si bio čak uvek u startnoj postavi prvom osmercu, posle bio i kapiten i tako dalje. Kako si
te tranzicije iz jednog u drugi sistem podnosio svakog leta. Jeste, pa ta tranzicija je bila nešto što sam morao da se pomirim s tim. Jer dolazak iz Amerike i povratak ovde u Srbiju je zahtevao moju adaptaciju. Odnosno, morao sam da se odjednom zaboravim na drugare, zaboravim na trenere u Americi koji su tu da me podrže i da se ubacim ovde u jedan surovi sistem. Sistem gde je dosta manje veslača, gde treneri se razlikuju od trenera u Americi i gde sam ja morao da tražim svoje mesto po suncu. Ono što si spomenuo je da ja sam iz godine u godine napredovao u Americi, ali ponovo, da li to dosujete veslačkog sistema ovde, to moje napredovanje nije bilo, kako da kažem, oberučki prihvaćeno. Odnosno, mislili su kao, napredovao si u Americi, a izbjegao si treniranje u Srbiji ovde, nećemo ti dati jednaku priliku kao neko koji je ostao ovde i trenirao cele godine. Tako da sam morao na mala vrata da se dokazujem. Te prve godine, nakon što sam se vratio, čak sam izborio sam mesto da budem član reprezentacije, ali prosto nisam bio ni blizu nekog prvog tima, nego sam bio poslat u nekoj posadi od koje se nije očekivalo puno. Tek nakon mogu nekog drugog povratka, odnosno povratku nakon druge godine, gde sam još više napredovao, bio prvak Amerike i bio kapiten tima, tek sam onda i znatno ojačao na samoj mašini, na ergometru. Baš i kaži taj podatak, to je bilo neshvatljivo, ti si napredovao nešto ono par desetina sekundi. Da, ja sam takve skokove napravio, ja kad sam, pre nego što sam otišao u Ameriku, bio sam neko ko je na ergometru bio, da kažem, okej. Neću da kažem da sam bio slab, ali sam bio vremenski u nekoj srednjom... Slobodno reci, gledat ću ovo ide slačine. Da, pa pre odlaska u Ameriku, ja sam na 2 kilometra išao, da li sam izvukao test do kraja koliko sam bio slab, 6.25 je bilo neko vreme, gde sam imao daleko, možda 15 sekundi sporije vreme od prvog mesta na ergometrijadi na toj nekoj juniorskoj kategoriji. Odlazim u Ameriku i sećam se, ja sam nakon 4 godine, kad sam završio, ja sam ubrzo se izvukao vreme 5.58. Da. I to je neki skok od 26-27 sekundi koje... Inače, sada si trenutni rekorder u Srbiji što se tiče... Jeste, ja sam nastavio da i dalje na tom ergometru i jačam i da se ubrzavam. Da mi je neko rekao pre Amerike sa mojih 6.25 da ću ikada moći da izveslam 5.37 i da budem državni rekorder i da budem jači na ergometru od tada Nikole Stojića. Pa ja mislim da bi mu se smeo i prosto ne bi u lice i ne bi verovao da je to ostvarivo, ali očigledno odlazak u Ameriku, menjanje moje neke filozofije treninga i pristupa da me je omogućilo da dostignem te visine kojima sam mogao samo sanjem kao klinac. Znači, tvoje svako vraćanje u Srbiju proizvodilo je da ti budeš što bolji veslač i u suštini kada ide najveći rezultat u stvari u tom tvom, što kažem ja, letovanju u Srbiji? Jeste, to je povratak nakon 2. godine studiranja. Dolazim iz neke atmosfere gde sam bio državni prvak u Americi, kapiten tima, i dolazim u Srbiju i konačno dobijam pravu priliku. U dvojicu bez Kormilara sa Jovanom Popovićem jako brzo smo kliknuli zajedno, odlazimo, dobijamo priliku da izlačimo normu za svetsko prvenstvo, da naravno ispunjavamo te uslove, odlazimo na svetsko prvenstvo i prošetamo se do finala, do prilike za borbu za medalju. Vodimo trku i na kraju izgubimo, ali osvojimo srebrnu medalju i na tom nekom, to je prvom svetskom finalu, ja uspevam da uzmem i prvu svetsku medalju i to je za mene bio tada najveći uspeh veslački. A cela ta godina je bila puna fantastičnih uspeha, gde sam uspeo i da napredujem i na samom ergometru, kao što sam spomenuo, budem kapiten ekipe i da budem član Osmerca koji je bio prvak Amerike i kao šlag na tortu je došlo leto u Srbiji,
i nastup za reprezentaciju i srebrna medalja na svetskom prvenstvu za seniori B. Jesi tad još uvek bio senior B, znači tad si bio senior B. Jeste, tad sam i dalje bio senior B, ali smo jako brzo uvidjeli da smo dostigli nivo nekih da možemo se trkamo i za seniorima A i te godine smo otišli i moj prvi put se takmičio na svetskom prvenstvu za seniore A te 2006. godine. Mm-hmm. Dobro, reci mi šta se dešava posle, vraćaš se u Ameriku, sledeće leto je isto uspešno, kakve su sad te dalje i tu bi mogli da mi ispričaš celu tu priču koja je vezana za tvoju odluku da se i vratiš za Srbiju, ono, kada si doneo tu stvari odluku da ipak ćeš se baviš veslanjem, a ne da ostaneš u Americi i da faktički unovčiš svoju diplomu. Pa da, svake godine bi se vraćao i svake godine bi postizao sve bolje i bolje rezultate. I onda u nekoj atmosferi, ja sam u Americi odlučio da ću da se vratim i da živim u Srbiji i da probam da odem na olimpijske igre. A u atmosferi gde sam bio okružen veslačima koji dolazi iz sistema kao što je Velika Britanija, Kanada i Amerika, ja iz razgovora sa njima sam shvatio koliko za njih znači odlazak na olimpijske igre i takmičenje na tom nekom nivou. I oni su mi usadili tog crva da je to pre svega velika čast i meni je to odmah nekako rezonovalo u mojoj glavi i odlučio sam da želim da idem na olimpijske igre. Ne, izvini što te prekidam, to baš sam teo da naznačim u razgovoru sa tobom. Ja sam primetio da kada smo pričali i o Londonu i o Pekingu, i to jest o... sam mi stao mozak. Rio i Pekingu, to jest dobro, do Pekinga ti si morao da zbog povrede batališ, ali svaki put si ti kao glavnu šargarepu stavljao olimpijske igre i to je verovatno taj mentalitet koji su ti oni urezali kao neki vid neformalnog obrazovanja. Kad sam završavao školu u Americi, to je bila 2008. godina, olimpijske igre u Pekingu. Tri moja člana mog tima tada na Berkeleyu su imali ostvaren plasman godinu dana pre toga na olimpijske igre jer su deo velikog sistema, dok ja nažalost u Srbiji nisam i onda sam morao da jurim neku normu 2008. I s toga sam odlučio, ne još tada, da se vratim to leto, da probam da ispunim normu i da odem na olimpijske igre u Peking i da se nakon toga vratim u Ameriku i da na neku ruku batalim veslanje i da se bavim nekim drugim stvarima, da se okrenem nekom... Da, ispričaj, to je isto zanimljivo. U suštini ti posle završenog fakulteta, jel tako, imaš godinu dana da možeš da apliciraš na tu boravišnu vizu i da faktički pronađeš firmu u kojoj ćeš da radiš i tako dalje. Jeste, sistem je tako napravljen da ti pomogne da nakon završetka studiranja i dalje ostaneš u zemlji, u Americi, ne završi se naprasno i kao da te vrate nazad u svoju zemlju, ne, nego naprave takvu platformu da ti omoguće da godinu dana tražiš, da godinu dana radiš u nekom okruženju, da se pronađeš sebe i zbog toga je to fantastično. Ta sistem je takav da te ohrabri da izabereš pravu stvar. Pa da, ja više mislim da oni to rade, znaš, ono kao ono da ne bude džabe smo te školovali, sad ideš tamo, dali smo ti diplomu, dobio si stipendiju i sad kao ideš negde tamo da zarađuješ pare. Možda i to. Možda neki, i to, podsvesno. Podsvesno da njihovo. Sistem je jako promišljen i jako znaju sve što rade i sve na mestu, tako da pretpostavljam da ima i nekih skrivenih motiva. Ali ono što je bilo na meni je bilo da ta želja da ode na olimpijske igre. Kada nisam uspeo te 2008. Neko kao jako, ja volim da sebe smatram da sam uporan, odlučio sam da želim da ostanem u sportu i da ne batalim veslanje, da ne završavam karijeru, a da ne odem na olimpijske igre. I onda se to leto 2008. sam odlučio da ostanem u Srbiji, da se ne vratim u Ameriku, da ne jurim posao tamo, da ne menjam neku karijeru, nego već da se posvetim 24/7 veslanju, da vidim koji su mi krajnji dometi i da ispunim taj neki cilj odlaska na olimpijske igre. Da, to je baš ono super priča, zato što, znaš, ipak daje ti se mogućnost rešavanja neke, da kažemo, egzistencijalnih pitanja, ti ipak odlučuješ na neki, da kažemo, klizav teren koji si do tada već znao da je klizav, znaš, zato što si ipak ti tada znao kakav je sistem
u Srbiji po pitanju veslanja i da to nije najsjajnija priča, ali si ipak verovao u celu to što ti kažeš Amerikanac u meni. Dobro, ono što bih hteo još da ostanem na Americi, jedna zanimljiva stvar koja je meni uvijek bila zanimljiva jeste što je u periodu kada si ti studirao, počelo da se globalno razvija jedna priča koja je danas, to jest tad je bila na samom početku 2004. godine, a to je Facebook, koji je u suštini pokrenut na Harvardu, i mene je sad, ti si ono bukvalno čovjek koji je prvi u Srbiji, među prvima u Srbiji ono, ima otvoren nalog na Facebooku, pa bih volio da nam ispričaš malo tu priču, pogotovo što je ta priča krenula od veslača sa Harvarda i generalno ljudi svi su gledali film, znaju oni kako to sve funkcioniše, ali ti si neki očitac koji može kaže, e, ovaj film je, ja sam razumio 100%. Jeste, svako ko je gledao film otprilike zna kako je tekla priča pokretanja Facebooka i osnivanja, ali cela ideja je došla od dvojice veslača s kojima sam imao i priliku da se trkam. Tako da ta ideja dolazi iz nekog veslačkog okruženja i jako brzo se raširila u veslačkoj zajednici u Americi, odnosno veslači sa Harvarda koji su i pokrenuli, braća Winklevoss sa Markom su pokrenuli celu ideju Facebooka, nekako su najbrže i efikasnije raširili celu tu ideju tako što su kroz komunikaciju sa veslačima sa drugih univerziteta raširili i sam Facebook po drugim kampusima. Tako da sam ja neko, sad možda i slučajno, se zadesio u pravom trenutku, na pravo vreme i otvorio taj Facebook profil. To je bio, čim sam došao tamo, to je bio septembar 2004. godine, gde je možda jako mali broj studenta i znao o čemu se radi. I tada ta neka ideja prvobitno i nije bila da dođe do ovakvog globalnog fenomena Facebooka, nego je bilo više kao neki društveni alat i aspekt da studenti razmenjuju određena iskustva i da budu u neku vrstu kontakta, više iz nekog želje za druženjem i razmene iskustva. Tako da, evo, na današnji dan ja sam već, da li moguće, 17 godina na Facebooku. Na Facebooku, da. E, eto, možda sledeće godine. Ja, isto je zanimljiva priča koju si mi rekao da su ono dvojica tvojih drugara veslača ono, uložili $1000 čisto ono kao ajde da podržimo Facebook, ali se ispostavilo za par godina neku milionče su dobili. Jeste, pa ne, u toj nekoj početnoj fazi da skupljanje novca i razmišljanje u pravcu gde bi mogao možda Facebook da ide, nije se ni razmatralo da će neka možda uložena investicija doneti neko bogatstvo, više se razmišljali o tome, hajde da skupimo pa da koristimo to kao neki alat za druženje. I ti neki drugari iz veslačkog tima na Berkliju koji su pomogli u to nekom početcima Facebooka sa nekih tada možda smešnih $1000, ali više kao nekom injekcijom finansijskoj Marku Zuckerbergu i celom toj ideji, su kroz par godina od tih $1000 došli do 6 cifara, da su jako lepo i zaradili na celoj toj priči. Nažalost, ja dobro, nisam bio deo te priče, ali... Dobro, ali tebi je svaka kinta značila, u tom trenutku $1000 nije bilo baš, njima možda je bilo zajebancija, nama tako to nije bilo. Prosto nisam bio tada u toj situaciji da razmišljam da uložem novac, pogotovo jer to je tek trenutak kad sam došao i zakoračio na američko tlo. Uopšte nisam ni slutio kako će se moji veslački život odvijati i kako će u stvari moj životni put da me vodi, ali tada su kolege veslači u timu koji su mogli da priušte sebi, pomogli i eto, ispostavit će se da će im se isplatiti cijelo da. Dobro, ništa, tu završavaš, to je fenomenalna priča, tu završavaš Ameriku, vraćaš se, odlučuješ se da vraćaš bukvalno ono ceo svoj život, zatvaraš i vraćaš se u Srbiju. Kako izgleda sad taj proces, rekao si, nisi se plasirao 2008. na Olimpijadu, kako izgleda sad kompletan taj proces, ta takmičenja i sve to kod nas i koliki je, ajde mogli bi tu da uđemo i u tu temu, kako se Amerikanac u tebi borio sa, da kažemo, nekim potpuno drugim sistemom vrednosti, sistemom treninga i da ono to krunišemo onim Riom o kome smo pričali, da je jednostavno to kruna tog, ajde da kažemo, nekog po meni i po tebi lošeg sistema koji može da bude bolji. Pa sistem nije loš, ne bi da kažem da nije davao rezultate, bio bi
kreten kad bi tako nešto mogao da pomislim. Očigledno da je bilo uspeha i bit će uspeh u sportu u ovakvom sistemu kakav jeste u Srbiji. Ali prosto sistem nije bio napravljen da podrži svako ko želi da radi i napreduje istom. Tako da ja neko ko je, kad bi došao iz Amerike svake godine, morao sam na mala vrata da se borim za priliku. A to po meni tako ne bi trebalo da bude. Tako da sistem koji je ovde postojao, sam znao da će biti u stvari možda glavni razlog što ja možda neću da dostignem neke rezultate koje želim da dostignem. Tako da sam uvek morao, i to je bilo evidentno nakon Amerike, morao sam da se pored treninga i pored trošenja energije na trening i napredak, da se nekako borim protiv vetrenjača, ne bi li se izborio za pravu priliku i pravu i adekvatnu priliku. Tako da mnogo energije i truda, kao što ti znaš, mislim, koliko puta smo pričali o situaciji, o veslanju i koliko ne dobijam pravu priliku i koliko u stvari moram da se dosta više dokazujem i da se kroz neko trenje borim da bi dobio priliku, i koliko puta si mi u razgovoru sa tobom si me i bodrio da ostanem i uporan, jer je stvarno bilo teško da neki moj mindset koji sam iz Amerike doneo da primenim u treningu ovde. Treneri ovde su nekako sujetni, ne žele da prihvate neke moderne metode treninga koje su neophodne bile primeniti da bi se trkao na najvišem nivou. I ja se sećam iz Amerike kad bi dolazio, a pogotovo kad sam odlučio da ostanem ovde, ja sam neko koji je u svakodnevnom treningu i primenjivao dosta više i teretane nego kolege u timu. Van treninga sam odlazio i u bazen plivao, znači čuvao svoje telo, gledao, razmišljao van kutije kako mogu da još popravim sebe, ne bi li došao u priliku da se trkam sa najboljim svjetskim ekipama. A podsvjesno sam znao da bi se došao u tu priliku da mora da podrži sistem celu tu priču. Tako da sam samo kroz moju upornost i moj rad došao u priliku da budem neke deo ekipe, i to sam došao da budem jako brzo i član prvog dvojca u Srbiji, jer prosto sam odskakao od grupe, jer sam sve više i više napredovao i postizao rezultate i prosto nisu mogli treneri i ni sistem da zanemare to. Da, da. Tako da sam i odmah nakon kažem Pekinga i olimpijskih igara zacrtao sebi cilj olimpijske igre u Londonu i radio vredno ka tome. Usput sam imao i dosta medalja, dosta nekih uspona, ali bilo i padova, tako da kad je došlo do tih olimpijskih igara u Londonu, ja nisam bio uopšte u prvom timu, iako sam po mojim rezultatima i na ergometru i u samom čamcu na vodi zasluživao priliku, ali nažalost nisam dobio adekvatnu podršku. Tako da sam otišao na kraju olimpijske igre, ali sam otišao kao rezerva, iako sam bio možda i najspremniji veslač trenutno u timu. Me je samo to dodatno motivisalo da ostanem i da u sportu, i sebi sam zacrtao ponovo cilj, a to je bio hoću da se trkam na olimpijskim igrama i uradit ću sve što je potrebno da bi došao do tog cilja. I otuda još, kad ovako pričam, ispade kao da sam i svake godine radio više nego prethodno, ali stvarno tako jeste, nije kliše. Stvarno sam svake godine gledao kako da mogu da popravim i kako da radim više i efikasnije nego godinu dana pre. I samo tako sam mogao da ostvarim određene rezultate. I kao kruna takvog nekog pristupa su i došle olimpijske igre u Riju, gde sam prvo ispunio normu u disciplini double scull, koja do tada i nije bila prva disciplina u Srbiji. Retko ko je odlučivao se da vesla u toj disciplini bilo kakve trke. Na moju inicijativu, pre svega, ta posada je formirana sa jako mladim veslačem u to vreme, to je Andrija Šljukić, koji je jedva imao 19 godina. Mi smo odlučili da jurimo normu, da probamo da odemo na olimpijske igre, i to smo uspjeli. Pokazivali smo da možemo se trkamo sa najkvalitetnijim svetskim ekipama te godine, ali nažalost samo zbog
ja ne želim da tražim krivce za neke moje neuspehe, ali samo zbog sistema koji je tada postojao, nažalost nismo možda mogli nismo dobili priliku da se trkamo da osvojimo medalju na olimpijskim igrama, ali pa falilo je ta jagodica. Jeste. Falilo je to, da. Falilo je ta podrška sistema i razumevanje, pre svega da je Andrija neko ko je dosta bio mlađi od mene prvi put na olimpijskim igrama, da se on našao odjednom okružen sportistima, a nije imao možda tada dovoljno iskustva da hendluje sve to. Tako da treneri su i sistem trebao je drugačije možda postupi, jer mi kao posada tada smo možda mogli da se borimo i za medalju. Da, ali kad kažeš to sistem, meni si to objasnio. U suštini ti si morao, to ono što si malo pre rekao, ti si morao kao veslač koji je trebao da se usredsredi isključivo na svoj veslački napredak, morao da razmišljaš o tome kako ćete vas dvojice da tempirate formu. Pa kako ćete mnoge neke druge stvari, ok, ne, niste se bavili administracijom, ali o tome pričamo. Znači pričamo o tome da jednostavno nije postojala jasna stvar ko šta radi i da jednostavno zbog toga, iako ste bili kvalitetni veslači, nije postojala ta kruna u suštini. Jeste, jeste. Prosto, ok, treneri jesu radili sa nama i naravno svakom interesu svakog trenera je da se ostvari najviši cilj. Samo prosto nije, ne bih rekao, nisu imali know-how kako da dođu do prilike se trkaju za olimpijsku medalju. I nisu se bavili dovoljno time, prosto su bili da li sujetni ili old school, prosto nisu hteli da razmišljaju van kutije kako mogu da dođu do određenog rezultata. A šta misliš, šta je najveća prepreka u tome? Jer ti si rekao da si kroz Ameriku najviše napredao i u smislu same psihologije. Da li misliš da je taj odnos trener-veslač mnogo bitniji? Mislim, nije mnogo bitniji, ali da li je bitniji u smislu u odnosu na fizičku spremnost veslača? Koliki je taj odnos? Da, sve su to sastojci koji na kraju određuju koji će uspeh da se ostvari. U Americi ono što sam imao je dvosmeran odnos sa trenerom. Trener je bio taj koji i savetuje i koji motiviše, ali isto tako je neko koji je mogu da posluša naše probleme i naše savete i skladno tome prilagodi trening i trenažni proces. Da, bio tome. Ti trener, otac, brat. Jeste, bio mi je sve tamo i prosto sa nekom takvom platformom veslačima je bilo omogućeno da se sfokusiraju na trening i da se bave samo treningom i kako kako trku da realizuju na najbolji i najefikasniji način. Mogli bi o tome da malo porazgovaramo, ipak je to trka od 2000 metara koja po, kad kažeš ono, traje 5-6 minuta, neko misli, ma, 5-6 minuta, ali u stvari to je agonija. Yes. Rastavljaš se sa životom u suštini, ma koliko da si spreman, ma koliko da to tih 2000 metara je ono, borba. Reci mi, kako si ti naučio kroz svoj razvoj, ajde tako da kažemo, od mlađih kategorija Amerike pa i posle u ozbiljnom seniorskom sportu, da rasporediš, ajde da kažemo, psihološki taj aspekt, a možda i sa snagom, kako si se borio sa tim? Pa dok sam bio mlađi ovde nije se puno posvećivalo nekoj psihološkoj pripremi za trku, a to se drastično promenilo kad sam otišao u Ameriku, jer tamo je se svakom aspektu posvećuje određena energija. Tamo smo scenario dana za pretrku i sama trke prelazili svaki dan u toku trenažnog procesa cele godine. Možda zvuči kao kliše, ali smo tamo ne bi prošao jedan dan, a da trener ne bi spomenuo ovako će isto biti na trci, spremite se za to. I sve je bilo psihički nas je spremao za izazove koje trke donosi. A što se tiče same trke i 2000 metara, tamo smo se fokusirali na svaki sekund trke i taj neki plan trke je bio podeljen i znao se unapred, možda čak par meseci unapred, kako će izgledati. I to je neki pristup koji ja do tada nisam imao da vidim priliku u Srbiji. I to je nešto što kasnije mi je meni pomoglo. Ja, na primjer, pre odlaska u Ameriku i pre studiranja tamo i veslanja i trka tamo, retko kad sam pristupao razmišljanju kako treba trka da izgleda. Često bi to bilo fly and die. Kreni trku, pa koliko izdržiš, pa šta će da se desi.
Tako sam i na ergometru nastupao pre odlaska u Ameriku, odnosno krenuo bi, verovatno negde na pola bi shvatio da koliko nisam spreman za tako nešto i ne bi izvlačio najbolje iz sebe. I iz toga ti neki moji rezultati pre odlaska u samu Ameriku nisu bili dobri. A tamo sam naučio drugi pristup. I tamo sam naučen da poštujem svaki sekund trke i kako da pristupim tome. I tamo sam se naučio kako da se mentalno spremim i za izazove koje me čekaju u samoj trci i kako da svaki dan mentalno protrčim kroz trku, ako mogu tako da se izrazim. Tako da... Koliko si to posle implementirao kod nas? Mislim, da li si uspevao da takav sistem rada prebaciš i kod nas? Ja sam se trudio da neke stvari koje sam tamo naučio da prenesem i ovde. I tako sam ja i nastavio da radim. Naravno, morao sam da se prilagodim sistemu ovde. Ali što se tiče mog nekog ličnog razvoja, sam nastavio da koristim tu metodologiju. Odnosno, kao i u Americi, i u Srbiji bi određene checkpointe postavio u sezoni, gledao šta je potrebno da uradim da bi došao i ostvario te ciljeve i onda se sistemski trudio da se pridržavam plana i da imam tu krajnju šargarepu i te, da kažem, neke checkpointe usputne jako jasno definisane i da ih jako, da se trudim da ih naravno ispunim. Odlično. Ništa, ono što me zanimalo još u ovoj celoj priči, a tome smo se smejali ono i baš raspravljali, sad smo već pri kraju našeg razgovora, voleo bi da mi kažeš, pošto ja imam svoju definiciju, veslanje, da li je timski ili pojedinačni sport, jer o tome smo baš pričali i došli smo do nekog zaključka, ali eto, ajde da podelimo to. Pa da, pa mislim... To si me ti u stvari, ti si me motivisao da razmišljam o tome, jer do tada nisam razmišljao da li ima nekog kolektivnog duha u veslanju, jer sam mislio kao veslanje isključivo si sam u čamcu ili sa svojim mislima i da je 100% individualan sport, upravo si ti, to je, ja bih rekao, jedan balans između individualnog i kolektivnog sporta, da je neka kolektivna atmosfera i kolektivna energija omogućuje individualcu da izvuče najbolje iz sebe i samo je tako i moguće ostvariti te neke uspehe, a sa druge strane bez te neke individualne snage i individualne discipline cela ta priča pada u vodu, tako da je veslanje zbog toga specifičan sport, izbalansiran i na taj način i predstavlja stvarno jedan balans i nauči osobu da bude i deo kolektiva, da bude timski igrač, ali isto tako nauči da bude jedna sposobna osoba, jako disciplinovana, tako da je jedna fantastična škola bila. Da, pa ne, ja sam uvek razmišljao, znaš, ono, sam si sa sobom u čamcu, rastavljaš se od života, znači boriš se sam sa sobom, a opet imaš s druge strane, ako si u nekom grupnom čamcu, opet imaš opet nekoga koga isto moraš da bodriš, on tebe, gurate jedan drugog, tako da to je mnogo dobra priča. Ono što bih, evo, kao poslednje pitanje teo tebi da postavim, jeste šta je tebi sport doneo? Znači, na stranu uspehe, svetska medalje i tako dalje, ali šta je tebi on doneo, znači u smislu šta je dobro u sportu, zašto ljudi treba da se bave sportom i o tome smo pričali, pa bi ja to i to volao da podelimo. Pa, ja bih rekao da nije bilo sporta u mom odrastanju, da me ne bi oblikovalo na način na koji funkcionišem sada u nekom... drugom okruženju. Sport i taj neki duh sporta je bio jedini razlog koji sam ja uspeo da ostvarim sve što sam zacrtao kao klinac. Da nije bilo sporta, ja ne bih bio ni pola disciplinovan, ni pola vredan u ostvarivanju ciljeva kao što je studiranje i spremanje za odlazak u Ameriku. Tako da je ono što meni sport doneo je tu neku nestvarnu radnu etiku, upornost i isto tako
ja, sport mi je pomogao da definišem, spomenimo tu šargarepu koja treba da se juri. Bez sporta ne bih mogao da jasno to definišem i da jasno stremim ka tome, tako da mi je sport pomogao da budem jedna bolja organizovana i jedna osoba koja tačno zna šta želi da postigne u životu. Mare, hvala ti puno što si bio danas naš gost i što smo ovih eto sat i po vremena malo jače posvetili tvoj karijeri i da pokažemo šta sve sport donosi i jednostavno i uspehe i male neuspehe i tako dalje i kako se sa svim tim borio. Tako da eto, hvala ti. Nadam se da ćeš gledati i uživati u ovih sat i po vremena kad budeš sam to gledao na YouTube. Hvala tebi na pozivu i na ovoj prilici da malo približim obično im ljudima veslanje i neki veslački život. Želim ti puno sreće u daljem radu. Kao mali omaž tvom poklonu, želeo bih da ti poklonim majicu veslačkog kluba Partizan. Hvala puno. Iako si iz protivničkog tabora, ali da te malo vrati u te veslačke dane. Odlično. I da ti nekako nosit ću sa uživanjem. Ništa ljudi, eto to bi bilo to. Ono što vas eto mogu da zamolim, da nas podržite tako što ćete lupiti to dugmence subscribe ili prati i jednostavno potpuno besplatno podržati naš kanal da što više i što bolje radimo u nekom narednom periodu. Veliki pozdrav, vidimo se sledeće nedelje.